On, me, na primjer, on, Dejan mi je okej. Okay. Dok mi je Dalila baš pomaže. Iste su to govno, verujem. Ne znam, meni je Dejan. On je još gori govno. Okay, meni nikad nije ništa govorio. Pa ne, pa ha, ne radi on tako, baš plaka. Sada oni tebe im promučuju tam sebi. Ko što su mene tele? Ne mogu oni mene da privuku sebi da nikako, ne. Vidi, ja, okej, okay, ja pritam, Subotičkom imamo zajedničke prijatelje. Drugo je Subotička, drugo je. S Dalilom nema šta da mogu da formalno, čisto poslovno, da bilo šta prozborim i to je to. Ali, brate, ovako, ne znam, mene dvolično pa je dvolično i to je to. To ne može da se promeni tebe, ništa. Alo, oni su tebe prvo osudili kad si ušao, kažeš... Pa znam, pa slušaj bre, šta sam ja Irmi rekla? Kaže, ova, kaže, Dalila... Ušla, kaže, na osnovu, kaže... Pa Dalila je, reka mi, mišljenje, osudila te, svi su te osudili, samo te ja nisam osudila. Pa nisi, da. Pa nije ni on ništa govorio. Ko? Ti. Što ima da kažem, ušla si zarad sebe. Vi niste ništa govorili, bar da ja znam. Ne znam i ko mi je šta govorio iskreno u tom trenutku. Ja sam rekla ovako, što se tiče Dalile, meni je ona dvolična. Ušla sam unutra, rekla mi je prvo sramota. Počela se da liže s tobom radi mene, šta ti to nije prvo jasno? Mi je, čakaj, prvo mi je rekla sramota, pa je onda kao počela da, znaš ono kad da je kao... Da te brani. Da me brani. I onda opet je počela sere i sad opet priča sa mnom. Kao, mislim, pokušava. Ja, sad će ona cijelu kuću da okrene protiv mene. Vi ste mnogo, ne kapirate neke stvari. To ne može, pa nisam ja baš sisala vesla. Ja možda izgledam luda, ali ja nisam ja puštam luda. Samo. Jedva čekam rokanje. Ja toliko nisam... Jedva čekam ozbiljan reality. Ja znam mnogo stvari... Počeo je realan život, vjerujem. Ja znam mnogo stvari od po svakoga ovuda.